Prijatelji se stvaraju i stvorena prijateljstva potrebno je negovati i čuvati. Prijateljstvo sa Rumunijom stvarali su naši preci, a danas na nama je obaveza da to proširujemo, učvršćujemo i da dalje zajednički radimo u interesu i oružanih snaga Rumunije i Vojske Srbije. Danas su nam u poseti prijatelji. I ako u okruženju bilo koga možemo nazvati prijateljem, to je sigurno na prvom mestu Rumunija. Ovo je prilika i da se posetimo nekih teških dana u kojima smo mi bili, kada smo probijali nepravedne blokade, prvi na tom putu da nam pomognu bili su Rumuni. Setimo se prve vežbe koje smo izveli posle 2000. godine, bila je to vežba sa oružanim snagama Rumunije, Plavi put, i to je bio proboj naših sposobnosti i pokušaj stvaranja uverenja u vrednosti oružanih snaga Republike Srbije. Setimo se i vežbe Dunavska straža, koju smo također zajedno izveli sa oružanim snagama Rumunije i Bugarske, što je bio još jedan podstrek i još jedno priznanje i našim sposobnostima, a i još jedan dokaz prijateljstva sa Rumunijom. I ono najvažnije, a to je da se uvek vredi podsjetiti da Republika Rumunija nije priznala nezavisnost Kosova i Metohije i pored verovatno svih pritisaka kojima su bili izloženi i jesu i danas izloženi, ostali su dosledni principi jednoj svojoj politici, a to je da ne priznaju nezavisnost Kosova i Metohije. Zahvaljujem se načelniku Generalštaba oružanih snaga Rumunije zbog toga. Regionalna saradnja je jedan od prioriteta međunarodne vojne saradnje našeg ministarstva i vojske. I ovo je prilika da još jednom sa generalom Nikolajem definišemo dalje pravce i puteve naše saradnje, da definišemo oblasti te saradnje i da još više, kao što rekao u početku, učvršćujemo te prijateljske odnose, a sve radi očuvanja stabilnosti i mira na ovim prostorima i zajedničkog učešća u izgradnji mira u svetu. Biće govora, naravno, i o bezbednosnoj situaciji na prostoru Balkana, gde je Srbija danas faktor stabilnosti i uz pomoć i podršku prijatelja, kao i do sada, smatramo da ćemo pre dostići naše ciljeve, a to je članstvo u Evropskoj uniji. Kad smo kod Evropske unije, juče smo imali jedan divan dan na Vojnom komitetu Evropske unije, gde smo dobili priznanja za učešće naših snaga u mirovnim operacijama Evropske unije, gde smo našeg oficira kooptirali u štab Evropske unije i još jednom potvrdili našu spremnost, sposobnost i opredeljenost za punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Ono što je posebno važno za našu bilateralnu saradnju, pored apsolutnog razumevanja i podrške, jesu konkretne aktivnosti kroz vežbe, školovanje i usavršavanja, obuku i naravno vojno-medicinsku i vojno-ekonomsku saradnju. I mi ćemo pričati o to našoj saradnji. Na kraju svog izlaganja želim da odam priznanje generalu Nikolaju na veoma profesionalnom izvršavanju zadataka u sastavu KFOR-a, pripadnika oružanih snaga Rumunije, sa željom da i dalje zajednički gradimo mir, da postanemo još bolji prijatelji i da naše veze u budućnosti budu neraskidive kao što je to i do sada.
Još jednom dobrodošli i želim ugodan boravak u Ministarstvu odbrane Vojske Srbije i u Beogradu.